Poštovani gledalci, nastavljamo jutarnji program. Sa mnom u studiji su novi gosti. Sledi jedan onako lepo, hrabrujući razgovor. U pitanju su Ivan Pantović i Marko Nikolić, suvlasnici firme Futuring, koja izrađuje sajtove u okviru virtuelne realnosti. Naravno, mladi preduzetnici. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Da li je bilo teško probuditi se i doći nama u goste? Pa nije. Uvek je zanimljivo pričati tu neku preduzetničku priču koja je interesantna mladim ljudima, ali kroz koju smo mi prošli svakakve podvige, da kažemo, i danas smo tu gde jesmo. Kada inače počinje vaš radni dan? Pa, zavisi kako kad. Nekad počne rano ujutru, a nekad se završava i do kasne sate. U noć zavisi kako smo raspoređeni, ali trudimo se da što više budemo aktivni, da se krećemo i da ljudima predstavljamo našu ideju. A kako ste uopšte došli, kada vam sada kažete ideja, kako ste uopšte došli na ideju da pokrenete firmu Futuring? Pa ideja za pokretanje firme Futuring nastala je na osnovu toga što smo primetili nedostatak na tržištu. Kako bi određeni biznisi mogli da se istaknu u moru konkurencije. I mi smo želeli da im ponudimo nešto što je inovativno i što bi oni mogli da iskoriste kako bi bili upravo oni koje će klijenti odabrati da budu izabrani. I okupili smo se kao tim, svi iz gimnazije. Da, to je ono što je jako lepo. Vi, znači, svi ste se poznavali dugo i naravno okupili ste mali tim koji, znači, datira još iz gimnazijskih dana. Da. Tim je sastavljen od nas petoro članova koji smo svi iz istog odeljenja iz gimnazije. I okupili smo se jer su svi bili uspešni freelanceri u svojim sferama. I svi smo iz različitih sfera i okupili smo se kako bi formirali jednu firmu koja bi se bavila upravo ovim problemom. I kako mi je najlakše da zamislimo Futuring sajtove? Futuring sajtovi su nešto što na najprirodniji način prikazuje jedan objekat. Oni su kao 360 virtualne ture sa svim onim elementima koje ima jedan običan web sajt. Tako da sam posetilac praktično dođe u objekat pre nego što je uopšte došao zaista. O, to zaista zvuči sjajno. A recite mi, šta vaši klijenti mogu da očekuju? Naravno, pričamo o klijentima kojima nisu ti tradicionalni sajtovi dovoljni. Pa upravo taj neki poseban način prezentovanja. Imamo statistike po kojima naši sajtovi zadržavaju posetioce 4 puta duže nego tradicionalni web sajtovi, što je zaista bitno za jedan biznis, zato što to pokazuje odanost posetioca pre nego što je uopšte došao tu i njegovu zainteresovanost za to da dođe tu. Tako da sa jedne strane imamo to, sa druge strane imamo to da naši posetioci sajtova naših klijenata mogu da probaju razne interakcije, recimo da trenutno radimo na projektu Starog dvora u Beogradu koji će uskoro biti pušten i to će biti jedan turistički proizvod za Beograd gde će postojati virtualni vodiči koji će pokazivati znamenitosti, recimo, određenih delova dvora i tako. A po čemu se vaši sajtovi razlikuju od virtualnih tura koje znamo da već postoje? Pa to je upravo ta interaktivnost u smislu da privlačimo, osim što virtualne ture imaju taj samo 360 prikaz, mi imamo te elemente koji zapravo zadržavaju naše korisnike interesantne, kao što su, kada kliknete na galeriju, pojavi se ceo opis slika gde možete da dodajete vaše slike kroz naš sistem za kontrolu sadržaja. Također postoje razni drugi elementi kao što su neki info elementi, zatim upravo i virtualni vodiči koji su izuzetno danas zanimljivi za virtualne prodavnice, za muzeje, hotele, koji na najlakši mogući način opisuju šta se dešava u samom objektu
i koji zapravo doprinose tome da klijenti se zadržavaju na njihovim sajtovima i da stvarno dođu tamo i da ih zapravo povuče. I to je ta neka dodatni efekat što naši sajtovi imaju. I zaista kroz to praćenje šta korisnici naši rade, mi zaključujemo da oni su veoma zainteresovani za ovakav vid sajtova i da oni doprinose do dolaska novih kupaca na mesto, što je zapravo i cilj svakog biznisa. A koje su vam bile najkorisnije informacije kada ste započinjali sobstveni biznis? Pa, na početku smo se obratili prvo u Privrednoj komori i tu smo osvojili prvo mesto na takmičenju za najbolju mladu preduzetničku ideju, Privrednom forumu mladih. Zatim smo se automatski plasirali na takmičenje za najbolji start-up grada Beograda, gde smo takođe bili u samom vrhu i tu smo takođe sa predsjednikom Saveta za zapošljavanje grada Beograda, Dragomirom Petronijevićem, i u saradnji sa njim na kraju išli u Sarajevo, gde smo predstavljali našu ideju s drugim mladim preduzetnicima i tamo smo ostvarili nove kontakte i to je bilo jedno sjajno iskustvo, tako da kroz na početku te neke institucije smo došli, a danas evo radimo jednu takvu znamenitu rezidenciju kao što je Stari dvor i koja bi trebala zaista da bude kako zanimljiva stranim, tako i domaćim turistima. To svakako. A kada biste trebali sada da poručite mladim preduzetnicima kako da ostvare svoj san i naravno da ne posustaju, šta bi to bilo? Pa, to bi bilo da svakako se kreću u krugu ljudi koji ih inspirišu, koji im daju motivaciju da budu bolji i da stalno se edukuju i naravno da budu aktivni u smislu da se ne plaše da istupe i da svoju ideju predstave. Vi niste ni u jednom trenu pomislili da odustanete, je li tako? Pa ne, tu nema odustajanja. Jednostavno, to je nešto što traje i što će, nadamo se, trajati još dugo i mi smo na samom početku, ali svakako da se ne plaše da svoju ideju predstave, što je bio nama možda to na početku kako doći, da nekom predstaviš ideju, pa danas eto to postoje ta neka takmičenja da se ljudi prijave i stručni žiri to oceni i onda danas smo evo u Naučno-tehnološkom parku u Beogradu gde imamo sve moguće, da kažemo, podršku, uslove i to je fenomenalno iskustvo. Šta ste poželjeli sebi za novu godinu? Jeste već postavili neke visoke ciljeve i planove? Svakako imamo svaki put, baš u januaru postavljamo ciljeve za sledeću godinu. Pa tako i treba. I moram da kažem da kad smo postavili 1. januara, nije 1. ali 3. januara kada smo se okupili 2017. da smo baš sve ciljeve koje smo postavili uspeli da ispunimo, između ostalog da dođemo do tog prostora gde bi mi mogli da radimo, da zvanično osnovimo firmu, da imamo dovoljno prihoda da možemo samo time da se bavimo. I sve smo to uspeli da postignemo kroz ovo vreme. Svaka čast. A da li na toj listi ciljeva postoji stavka da se proširi tim? Naravno. Tako što će se proširiti i obim posla? Naravno, samo nam eto sad nije ograničavajuća okolnost da budu iz gimnazije, ali... Da. Sad mogu da budu iz neke susedne škole. A kakva je bila protekla godina? Znači, ako ste sve te ciljeve ostvarili, onda je zaista bila dobra. Onda da se ponovi samo. Da, prethodna godina je zaista bila jako dobra za nas. Prijavili smo se kroz ta neka takmičenja, smo prošli kroz razne te mentorske obuke smo također prošli, prijavili smo se za sufinansiranje Razvojne agencije Srbije za podršku. Tu smo imali odbranu projekta, vidjet ćemo šta će biti sa tim, tako da eto. Dobro, da li ti želiš da poručiš nešto mladim preduzetnicima? Pa svakako ovo što je i Marko rekao i da prate šta, koje se takmičenje organizuju, da tako upoznaju druge ljude. Jer je to zaista jedno odlično iskustvo i jedna odlična prilika da se upoznaju ljudi iz sličnih interesovanja. To svakako. Znači, što bi mladi rekli, da budu u priči, da budu u toku. I onda će sve da bude u redu. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Nadam se da će vam se 2017. bar ponoviti. Nek bude takva, nećemo da kvarimo, a u stvari nek bude još bolja. A vi ćete nam uskoro doći da nam kažete da li je to stvarno tako.
Hvala vam. Svako dobro.